Vi ste jedan od kandidata sa najviše iskustva. Sjajan CV. Boc, ne budi budala, brat je taksista, ćeš majka da ti plače. Ovog zaposliš za stalno, ne moš posao da ga se rešiš. Širiš posao, treba ti ljudi. Teško ćeš naći boljeg. A vidim osme, a počneš da se vadi na zakon. Te bolovanje i odmor spaja, pa malo radi, malo ne radi. A onda će još i sindikat da ti formira u firmi. Iskusan je, obrazovan, tri jezika govori, Excel, Word, sve. Pa ako ti on ne odgovara, ko ti odgovara? Primi ga na Ivčinu, primi ga. A kad budeš morao da mu isplatiš otpremninu, onda ćeš firmu da zatvoriš. Odustajem od zapošljavanja. Više od 750.000 nezaposlenih u Srbiji čeka na bolji zakon o radu. Pitajte kada. Spot koji ste videli je peti po redu u kampanji Pitajte kada, koji od 2012. zajedno vode NALED i Naša kuća. Cilj je da se građani i privreda pozovu da prijavljuju nepotrebne birokratske procedure kako bismo zajedno pronašli rešenja. Gost Dnevnika je Vladan Atanasijević, predsednik upravnog odbora NALED-a. Dobro jutro, hvala što ste gost Dnevnika. Dakle, i pre ovog spota znali smo da postojeći zakon o radu ne valja i da on već godinama, gotovo deceniju, da pokušavaju da ga promene socijalni partneri. Izgleda da je taj posao pri kraju. Šta vidimo iz ovog spota i iz vašeg iskustva? Da li su svi oni kojih se taj zakon tiče učestvovali u njegovoj izradi i da li znaju šta on predviđa? Pa moramo da kažemo skoro svi. Znači, ono što znamo da su učestvovali članovi socijalno-ekonomskog savjeta, znači Unija poslodavaca, raznorazni sindikati, naravno vlada. Nažalost, nisu nezaposleni mogli da učestvuju. Ono što očekujemo to je da kroz javnu raspravu, koja bi trebala trajati do 30. juna, što je relativno kratak rok, i nezaposleni i ostali zainteresovani mogu da imaju uvid u novi nacrt zakona. Želeo bih samo da kažem da smo mi zajedno sa CESID-om sproveli istraživanje i USAID-om, koje je pokazalo da 46% poslodavaca bi primilo nove radnike ukoliko bi bio izmenjen zakon o radu. Tako da ono što svi zbilja očekujemo to je da sa novim izmenama zakona o radu se stvori klima da se ljudi lakše zapošljavaju, znači da bude ta fluktuacija radnika lakše i jednostavnije. I koliko je od nekih vaših sugestija, vi ste u čitavom procesu i u gotovo svim stavkama o kojim su se sporili sindikati i poslodavci imali neka svoja rešenja, kako vam izgleda ta konačna verzija ili u ovoj fazi verzija, koliko je tih NALED-ovih sugestija usvojeno? Pa po onom, da kažem, po poslednjoj verziji koju smo imali uvid, znači usvojeno dosta sugestija. Napomenuli bi samo neki. Izdvojili bi da, recimo, mi smo sugerisali da je Srbija jedna od retkih zemalja, koja je jedina zemlja u svetu koja treba da prilikom isplate otpremnine isplaćuje za sve godine rada koje neki zaposleni ima, ne samo za godine rada kod provedene kod poslodavca. Tako da je ta izmena sada usvojena. I neke drugi, ja bih samo pročitao, to je produžiti trajanje ugovora na određeno vreme na 2 ili 3 godine. Utvrditi jasne kriterijume za određivanje minimalne zarade. Znači, da li je to bruto domaći proizvod, da li je to cena inflacije, potrošačka cena i tako dalje. Znači, postoji niz tih preporuka koje su usvojene i mi se zbilja nadamo da će oni proći skupštinsku proceduru i kao takve izaći pred sve nas kao zaposleni ili poslodavce, već zavisi u koje se ulozi nalaze. Sinoć je, komentarišući novi predlog zakona, predstavnik poslodavaca rekao da novim predlogom nisu zadovoljni ni poslodavci ni sindikati. Da li je to jedini mogući kompromis kad je reč o zakonu o radu ili to opet uvodi u neke nove poteškoće? Dakle, je li moguć drugačiji kompromis sem da svi malo odstupe? Pa idealna situacija ne može da postoji s obzirom da imamo poslodavce koji imaju svoje interese i imamo zaposlene koji imaju svoje. Ti interesi su sukobljeni. Znači, ono što je cilj i vlade i svakog ko donosi zakon, to je da nađe ipak neki kompromis koji će obuhvatiti i mogućnost poslodavcima da budu fleksibilni prilikom zapošljavanja, da jednostavno njihov biznis i rizik koji postoji prilikom rada i biznisa može da se oslika u zakonu o radu, da oni mogu da jednostavno fleksibilno kada biznis ide dole, da otpuštuju radnika, da se smanjuju radnu snagu. A s druge strane, da ne ugrozi previše prava radnika. Tako i mi kao zaposleni, da onog momenta kada smo u nekoj firmi, da imamo određenu komponentu socijalne sigurnosti, ako ostanemo bez posla, da ipak brinemo o svojoj porodici i tako dalje. Znači, mora da postoji taj neki kompromis. Ono na što NALED stalno podsjeća su preglomazna dokumentacija, previše birokratije u svim fazama poslovanja i života. Da li zakon o radu treba i tu da unese neke novine, odnosno može li novi zakon o radu da smanji nepotrebne propise? Pa može, on bi trebao da smanji, znači određen broj formulara, ne znam, oko isplate svake zarade, oko odlazaka na odmor i tako sistematizacije radnih mesta ili čak i radna knjižica. To je jedan dokument koji smo stalno pričali da je bespotrebno, jer onog momenta kada vi idete u penziju, ta knjižica vam ništa ne znači, znači morate iz fonda PIO da dobijete
koliko ste godina zbilju uplaćivali poreze i doprinose. Znači, naravno, ovaj zakon bi trebao da smanjite bespotrebne papire i procedure. Sutra NALED predstavlja izveštaj o kvalitetu regulatornog okruženja u 2013. godini. O čemu je zapravo reč? Rezultate ćemo znati sutra, ali šta možemo da očekamo? NALED već godinama sprovodi, to se zove regulatorni indeks, znači pratimo koliko se brzo usvajaju zakoni i što kaže sad je došlo na red da se pojavi novi indeks. Vidjet ćemo, znači, s obzirom da smo imali izbore, promjenu vlade i tako dalje, možemo samo da očekujemo da obećanje koje je nova vlada dala, to je do 30. juna da će doneti dosta zakona, će poboljšati ovaj rejting. Da, i sami ste pomenuli, jedan od tih faktora jesu i poplave. NALED je učestvovao u otklanjanju šteta od poplava. Šta ste videli na terenu, ne samo kada je reč o posledicama poplava, nego i o onome šta je opštinama potrebno? Pa NALED, organizacija koja okuplja lokalne samouprave i privredu, je dao svoj doprinos u oba ova segmenta. Među prvima su se kompanije koje su članice NALED-a odazvale da pruže pomoć. Međutim, s druge strane, ono što je potrebnije, to znamo kad su poplave prošle, to je da sagledamo kolika je zbilja šteta. I NALED je uradio preko 40 lokalnih samouprava gde imamo direktnu komunikaciju sa kancelarijama za lokalni ekonomski razvoj da utvrdimo štetu i da vidimo gde je najpotrebnije da se ono otklanje. Konkretno smo se fokusirali na opštine koje imaju dosta poljoprivrednog zemljišta, tako da recimo podatak da jedan Šabac od poplavljenih površina 69% su poljoprivredna zemljišta, imamo istu situaciju u Lazarevcu i nekim drugim opštinama i mi smo stupili u kontakt sa Fondom Ujedinjenih nacija za poljoprivredu, tako da probamo da iznađemo najbolje načine da se tim područjima pomogne baš u segmentu poljoprivrede. Najlepša hvala što ste bili gost Dnevnika. Hvala vama.